Kako bi ulepšali prostor ispred mesne zajednice Erdoglija, aktivisti Srpske napredne stranke ofarbali su gelendere, očistili dvorište od raznog otpada, a stepenište ukrasili cveće. Željem je da ova mesna zajednica bude među najuređenijima u gradu. Mi smo mesna zajednica koja je bukvalno sva u betonu, nemamo problema kao prigradske i seoske mesne zajednice, tako da smo rešili da svojim primerom damo primer našim sugrađanima da sa malo truda i sa malo rada ova mesna zajednica stvarno može da blista. Ova mesna zajednica je sagrađena davne 65. godine iz samodoprinosa građana sa ove teritorije, tako da mi nastavljamo tu tradiciju. Ako su oni mogli da daju novac i sami da je sazidaju, mi možemo bar da je uređujemo i da doprinesemo da ona i dalje ostane ovako lepa kakva. Kako je najavljeno, slične aktivnosti na uređenju bit će organizovane i u narednom periodu. Prostor oko mesne zajednice bit će oplemenjen novim sadnicama, žardinjerama sa cvećem kako bi dvorište dobilo lepši izgled.